Nona, ti se vratila? Jesam, hvala Bogu. Pa Gizela meni kaže, gledi taj TikTok, da si našla nekog tamo. Evo, jesam, evo ga, vidiš, pogledaj kako je lepa. Vidim. Pa vidim. Vidiš kako me tamo moji ljudi dočekaju, okale me mi krušku, kad proleće i kad dođe jesen, poklone mi. Vidiš šta su ljudi. A vi sam tražite, našla nekog, našla krušku. Kako sam mogao tražiti, pio tablete za živce. Zašto? Pa hoćeš se vratit, nećeš, a dobro je vratila si se. Pa oženjen si ti, a lepo vratila sam se. Dao je gospod Bog, hvala mu. I znaš kakva je to kruška? 200 godina ona, to stari naši. Zove Takiša. Čuo nekad, ima li kod vas ovdje? Nema ovdje ništa. Vidit ćemo kad povod. Kaže onoj ludi tvojoj, kaže, nije ona nego je donijela Takiš. A nije ona moja baš, ona je svačija, ali... Evo je ti i neki je, sam me briga za nju, ja tebi govorim evo što ja sam donio, a ne ona, Nana je ošla. A to se ne može istrošiti.